Разбиение тишины. Četvrti decembar 2022. Tačno 20 časova i dobrodošli u novo izdanje emisije Razbijanje tišine. Večera sam krenuo malo ranije sa ovim streamom. Dobro, emisija je krenula tačno u 8, ali sam jedno 10-15 minuta ranije uključio sve zato što sam se plašio da možda nešto neće biti u redu. Znate onu priču, ako nas već gledate pa u prošlim epizodama, isto je tako bilo na ivici, da li ćemo uspeti, da li ćemo ići live ili nećemo. Promenili smo softver preko koga šaljemo streaming, pa ja sad tu instaliram brdo nekih stvari, jutros do 4, pola 5 sam čačkao, namještao chat, i eto, svašta sam radio, i za sada čini mi se da sve ide kako treba. Uglavnom, noviteti. Mislim da sada po prvi put idemo live i preko naše BTS stranice, dakle na Facebooku. U isto vreme idemo, trebalo bi da idemo live i na YouTubeu kao i na Twitchu. Eto, vi što se tiče tih komentara koje sam sređivao jutros do pola pet, trebalo bi sve da funkcioniše, dakle da god da pišete ili Facebook, kažem, ili Twitch, ili YouTube, trebalo bi da izlazi ovde sve na ekranu. Eto. Ali, eto, vidjet ćemo, ako neko bude nešto napisao, čisto da testiramo kako to izgleda, da li će sve biti ok, vidjet ćemo. Uglavnom, kako god, ovo je 1223. epizoda ove naše emisije. I za danas, pa eto, Miloš Nesić samo sa vama, Zoka opravdan odsutan, pošto eto, igra Partizan, ima sezonsku kartu, pa eto, to ne može da se propusti nikako, dakle, Partizan, budućnost, ja gledam ovde na TV-u, a Zoka je tamo uživo. Takođe, nadam se da ste vi, eto, kod kuće i da onako uz futbal i košarku, negde na nekom trećem ekranu vam je uključena emisija Razbijanje tišine. Danas, kao i eto, proteklih 29 godina, naravno puštamo dobar hardcore i punk rock zvuk, biće dobre muzike, imat ćemo dosta noviteta i to domaćih, imat ćemo vrlo dobra muzika, eto. Ajde, neću mnogo nešto da pričam, imamo i par najava, imat ćemo gosta. Pretpostavljam da ste videli ovu našu najavu da ćemo danas pričati, odnosno jedan deo emisije posvetiti bendu Reckoning, to je novi bend, dakle, iz Beograda, i sa nama će biti moj imenjak Miloš Ćurčija. Onako svima dobro poznat, eto, dečko vrlo aktivan u posljednjih nekoliko decenija. Imao je brdo bendova, ali eto, sada je vokal u tom novom bendu Reckoning, koji su eto, danas objavili baš spot, i naravno da ćemo ga gledati danas posle tog razgovora sa njim. Ali eto, pre nego što ga pustimo ovde kod nas u emisiju, da imat ćemo i eto, dva bloka. Ovo izdanje će otvoriti eto, takođe jedan domaći band, ima i novi spot, band Still Bleeding iz Novog Sada. Ima i novi spot koji je Milomir onako editovao, ispojio i objavio, koristio je isečke iz filma Gleaming the Cube, onaj skaterski film iz 89. godine. I Antagonize se zove pesma, tako se zove, ili tako će se zvati, je njihov EP. Ili album, ne znam šta je to. Negde piše da će biti EP, a negde piše da je to u stvari album, ali eto, vidjet ćemo. Uglavnom, prave promociju tog izdanja 10. decembra u Novom Sadu, ali eto, te koncerte ću najavljivati kasnije. Eto, to je to. Kažem, dobrodošli svi u još jedno izdanje emisije Razbijanje tišine. Slobodno napišite nešto ovde, čisto da vidim da li će to da radi ono što sam pokušavao da odradim. Eto, to je to.
Dakle, šta sam rekao? Still Bleeding, na samom početku taj spot. I onda po prvi put u emisiji jedan, pa, relativno nov, opa, Boban se prvi javlja. Dobro, e sad imamo da li će to da izađe ovde, izlazi, ali dva puta, opa, nema veze, bitno, bitno da izlazi, ne znam zašto izlazi dva puta, ali dobro, ajde, nema veze, šta da radimo? Bolje, bolje i dva puta nego ni jedno. To će znači do naredne nedelje da mi bude zanimacija zašto izlazi sa Facebooka dva puta. Uglavnom, ajde, gde sam stao? Da, po prvi put u emisiji, nemački band iz Kelna, zovu se Echo Chamber. Meni se mnogo svidao ovaj band. Imaju za sada samo demo izdanje koje je izašlo 7. jula. I slušat ćemo stvar All That Is Solid. Baš onako dobar neki njujorški hardcore. Ali onako baš stari dobar. Čućete i sami. Eto, iz Nemačke onako baš tam u posljednjih eto, nekoliko meseci stiže dosta dobrih ovakvih bendova i svi su uglavnom za tu izdavačku kuću DBNO Records iz Kelna, pa eto i ovaj band dolazi iz istog grada, ono, logično da su objavili za tu izdavačku kuću. Eto, to je to na samom početku, prvi blok Still Bleeding, dakle, gledamo i gledamo, a Echo Chamber slušamo, a vi ostanite uz razbijanje tišine, šta vam kažem, pojačajte i uživajte.
Šta kažete? Meni ovaj Echo Chamber baš mi je dobar bend, dakle eto savet da preslušate ovaj njihov demo. Dobro zvuči i ovaj da koliko baš ima pesama, ima 6 komada. Baš su dobre pesme. Ovaj ako volite ovakav zvuk, obavezno. Dakle, Echo Chamber, a pre toga Still Bleeding i njihov, eto, taze spot od pre neki dan, Milomir pustio ovaj poruku, kaže, pogledaj ovo i svidelo mi se na prvu. Da. da. Koliko su mu platili, ajde, pitat ćemo Milomira. Ovaj, da. To je to, kao što sam rekao, eto, brdo dobre muzike danas, imaćemo još par interesantnih domaćih bendova, ne samo Reckoning, bit će i nakon njih ovaj, nešto interesantno, za svakoga po nešto, eto, ovaj, kada Zoka ne radi emisiju, čini mi se da manje ima panka, ali eto, šta da radim, ovaj, da, strpite se. Da se Zoka vrati, pa ovaj, biće punk. Ovako ću ja malo da iskoristim priliku dok on nije tu da puštam malo, eto, onako žešće. Tako da, eto, naredni blok čine ovaj, baš onako, stara, hardcore, evropska garda. Dakle, Rikersi, band koji je nastao, eto, još 92. godine. I imaju novi album, pretpostavljam da ste ga već slušali jer izašao još u avgustu, a ne znam da ste gledali novi spot koji izašao možda prije jedno nedelju dana. Blast from the Past se zove i dobra pesmica, spot je okej, okay, pa ovaj, zašto da ne pustimo. Uglavnom, to novo izdanje se zove Ours was a Noble Cause, već smo puštali, čini mi se, Riot, onu pesmu, obradu. Beše Chaos UK, da, mislim da je to njihova pesma beše. Uglavnom, sada slušamo Rikers i njihovu pesmu Blast from the Past. A nakon toga još jedno novo izdanje za, kao što sam rekao, još jedan band iz Evrope, Only Attitude Counts. I pretpostavljam, ako već dugo slušate ovu vrstu muzike, da vam je odmah onako u glavi ona kompilacija iz 90-ih, European Hardcore The Way It Is. E, tada sam se ovaj, upoznao upravo sa bendom Only Attitude Counts, kada sam slušao eto, tu kompilaciju po prvi put. I nedugo nakon toga sam nekako stupio u kontakt sa Majkom, pevačem ovog sastava. I jedno vreme smo se onako dopisivali preko mailova, preko MySpace-a beše, da, MySpace i to. I upoznali smo se bukvalno 15 godina kasnije. Prvi put smo se kao sreli, eto, to je to. Only Attitude Counts, naravno, svirali su u Smederevu, bilo je to ovaj, interesantna svirkica, jer to je jedini koncert koji smo organizovali u tvrđavi, u Smederevskoj tvrđavi na otvorenom. I bilo interesantno, dakle, Only Attitude Counts i Spider Crew. I to je bio neki radni dan, ali se sećam da je bilo odlično.
To je bilo pre par godina, eto. Uglavnom, Only Attitude Counts iz Beča. Nastali su 93. godine, imaju novi EP sa 7 pesama. Disobedience se zove taj EP i izašao je pa tačno pre mesec dana, da. Slušamo pesmu Rule Em Out. Verovatno je ovo i najbolja pesma sa ovog EP-a. Uglavnom, bend je pravio žurku sad skoro nešto i pravili su koncert kao promociju albuma, ali u isto vreme i snimanje spota. Meni je mnogo krivo što se nismo organizovali da odemo tamo. Bio je besplatan ulaz, besplatno piće i eto, besplatno druženje i zezanje. Ali eto, na kraju nismo otišli, ali je spot ispod dobar. Eto, pogledat ćemo, pošto su ono sklopili te snimke sa tog koncerta i napravili spot, vidjet ćemo kako je to ispalo. Dakle, na početku prvo Rikersi, a onda Only Attitude Counts. E sad, dok idu ova dva benda, ja ću Milošu da prosledim link i da nam se on lepo na vreme priključi. Dobra, aj kad se završe Rikersi pa ćemo pustiti poruku sa linkom. Do tada, vi ostanite sa nama. Dakle, razbijenje tišine i 223. epizoda, idemo na malo pravog evropskog hardkora. Nemačka pa Austrija. This is an OEC. Vienna Hardcore. Here. Das ist Vienna Style. Ja, ich sage Vienna Style. Ich sowieso, weil ich bin zuerst ein Meidlinger, da bin ich ein Flur jetzt durch. Wir alle sind daheim, der geht das am Arsch, dass ich jetzt da beim Steppefühl bin. Und viele sagen, wo ich ihr gesagt, das war's. Eins von der Kugel geraucht, der alte hat man auf die Nummer gehabt, ich habe einen Schlitz vertraut, der tut mir leid. Dankeschön. Die neue LP. Das ist ein Platten, gell? Ist keine große CD. Das ist die CD da, mit einem gefährlichen Hund. In a hardcore Mr. Flow, let's go!
out. It's all the message we've been told. To live in these circumstances that we all know. Never ask for anything, don't complain. Just fortune for your job, or you will be replaced. Get off my back. Get off my back. Leave me alone. What is this up about? I'll fucking scream and shout. Can't take it anymore. Time to roll them out. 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 All the money that's been made. We don't want to stand the campaign. And even that one softness. This is the keeps running soulless. Dobro, eto pogledali smo i to, nadam se da vam se svidelo. Only Attitude Counts, pre njih Rikersi. Kao što sam rekao i kao što ste eto videli u najama, jedan deo emisije posvećujemo novom bendu koji se zove Reckoning iz Beograda. A Miloš je već na vezi, pa ajde da ga uključimo. Dobroveče Miloše, dobrodošao u emisiju Razbijanje tišine. Vidimo se, sve je okej. Okay. Ti si iskusan danas kada smo testirali ovo, iz prve je sve prošlo, tako da i ovoga puta uopšte se nisam brinuo, pošto svi ostali sa kojima pričamo, uvek su tu neki problemi, uvek zvuk, nešto ne valja, kod tebe sve iz prvog. Pa vidiš, još sam i zamračio pozadinu, odnosno ne zamračio, nego zamaglio pozadinu. Dobar si, to je iskustvo, to je to. Pa da, da se ne vidi ovaj aspirator, pošto snimamo u kuhinji. To... Dobro, dobro. Ajde da pričamo o tom novom bendu. Ti si aktivan baš onako dugo na sceni i iza tebe je ko zna koliko bendova, ali nešto sveže se pojavilo sad nešto skoro. U stvari ja sam saznao za to tek pre jedno možda mesec i po dana. Ti si mi javio i kao nešto se novo dešava, a kada si mi javio već ste imali pripremljene neke pesme. Pa kada je u stvari to krenulo? Krenulo je, pazi, Rajko Vojin i ja smo o tome pričali par meseci, a to se sve nekako razvlačilo. I onda smo se kao trojka aktivirali u maju ove godine. I Vojin je bio na bubnju tada. Da, pa mislim, Vojin iza sebe ima stvarno fantastičan CV, ali taj čovjek može da se dohvati bilo kog instrumenta. Ali je imao želju, pošto dugo nije svirao bas u nekom bendu, da svira bas gitaru. I onda smo se čuli sa Zekom, nekako logičan izbor, i bukvalno prva proba sa Zekom, skockali smo sve kako treba i baš je eksplodiralo, bukvalno. Eto, predstavio si skoro ceo bend, ostao još jedan član. Što ti kažeš, onaj jedan što ovde kod nas stalno gostuje. Ovaj dečko što vam je inventar u ovoj emisiji. Ali ja nisam to primetio, ali ti kad si mi rekao, ko je bre gostuje stalno? Znaš li? Rajko je nekako bio logičan izbor, jer imao sam ideju uvek da imam neki hardcore band, imao sam i, mislim, mnogo više hardcore nego što je Tibija bila. Tako se izrodio bio i onaj Jane u jednom periodu, ali budući da kao Tibija ne funkcioniše i realno jednom kad kreneš da praviš muziku, želećeš da je praviš ceo život, hteo sam da pravim nešto konkretnije i jednostavnije. Rajko i ja smo redovno u kontaktu, tako da logično je bilo da Vojin, Rajko i ja nešto napravimo, a logično je opet bilo posle pozvati Zeku i to je to. Na ovim vašim mrežama i profilima piše da muzika podseća na Life Agony
Only Living Witness, Age of Apocalypse, a to sam nekako i primetio ovaj, kada su, evo, ovi novi bendovi, Twitching Tongues i Age of Apocalypse, ovaj, ja sam za njih čuo, zahvaljujući tebi i Rajku, ovaj, i nekako ste se vas dvojice tu ovaj, utrkivali ko će da, da nađe tako neki band, znaš, ovaj, koji tako zvuči, znaš. Ali dobro to kažeš, jer ideja kako je ovaj band trebalo početku da zvuči je značajno drugačije od toga kako to izlazi sada. A jednostavno shvatili smo u jednom trenutku da je sasvim logično da zvuči ovako kako zvuči, baš iz razloga što Rajko i ja jedan drugome takve bendove otkrivamo i šaljamo. I iskren da bude, mene uvek ložilo da u ovakvoj agresivnoj muzici ubacim melodičan glas. Ne nužno da to bude nešto drugačije, ali kao, ajde malko da se izmesti iz te fioke da sve mora da bude agresivno. Na kraju krajeva i melodičan glas može u agresivnoj muzici da doda neku dodatno agresivnu notu. I u kombinaciji sa raznim nekim elementima da postoji u svakoj toj pesmi neka gradacija koja će voditi ka nekoj eksploziji na kraju krajeva. Da. Ovo, kažeš da, da jeste agresivna muzika, ali nije ono kao klasika, kao da je to brzo, ali je teško, ono, baš. Da, mislim, i, mene nekako uvek radi da, ovaj, napravim dobar refren i nekako stvarno se trudim da, napravim što ubedljiviji refren, ovaj, ali put kako ćemo doći do tog refrena, to bukvalno je otvorena priča. Ja, ali me loži, me stvarno, uvek me loži dobar refren i ovaj, mislim da je to poenta pesme. A kako je to išlo na, prvim probama? Ovo, jel ste već, neko je donao nešto već sa sobom ili kako je to bilo? Uglavnom sve se desi na samoj probi. Sve se desi na samoj probi, nekako bukvalno puštamo svu svoju inspiraciju u ta dva sata probe. I ovaj, mislim, ja Rajku skidam kapu, on je tata za riff i ovaj, kakvi riffovi iz njegovih prstiju izleću, to je nestvarno, a on u kombinaciji sa Zekom, to se samo nadograđuje ono, u real time, tako da on, bukvalno su jedan mozak u tom trenutku. Pa, mislim, i onda ono jednostavno nama ostatku benda se ono što se kaže otvori dizna i vrlo lako ovaj, na nekim probama su se ono, čak i skoro cele pesme završavale, tako da ovaj, eto, mislim da, pretpostavljam u stvari da, jedino možda i vi svirate ovakvu neku vrstu ovaj, muzike, iako eto na primjer nekada, da kod nas, naravno, da pričamo ovde kod nas, ovaj, iako nekada koliko je Life of Agony bio popularan ovde, retko ko je svirao tako nešto. Da. Pa mislim, znaš šta, ne znam ni da li je neko, tamo, da, tamo 90-ih, početkom 90-ih, Iceburn je jako inspirisan Life of Agonyem. Prvi, onaj Freedomized, onaj što je u najvećoj meri live iz KST-a, on je jako inspirisan Life of Agonyem. I nekako ta generacija pre nas, ta malko starija od nas, definitivno je, mislim, na kraju krajeva Life of Agony je tada imali su samo jedan album i Beograd je imao dosta, imao je dva, tri benda koje su bili vrlo inspirisani Life of Agony. Sada nema, mislim, eto, imamo nas. Da, da, tu ste vi. Ali, mislim, mi nismo toliko nužno vezani uz Life of Agony. Ove, meni je jako drago što su se pojavili Twitching Tongues pre nekih 10 godina. Ove, i eto što su se logično pojavili Age of Apocalypse, koji ja mislim da su snimali kod jednog od ove braće Young iz Twitching Tongues. I eto, imamo Life's Question i tako te slične bendovi. Cold World su u nekom trenutku imali neke melodične vokale, tako da meni je to super, to postoji. A o čemu govore tekstovi i ko ih je pisao za Reckoning? Tekstovi su moji,
I baš sam nešto bio sada kad smo ovo snimali, bili kod Luke pre koju nedelju, baš sam sa ostatkom pričao, rekao, čitam ove tekstove kad sam ih sređivo da Luka može da ima ispred sebe dok budemo snimali vokale. I nekako su bukvalno razgovori, moji razgovori sami sa sobom. Ja pričam sam sa sobom o E, su mračni tekstovi, pošto... Pa ja mislim da ja nisam mračan čovjek, da volim mračnu muziku. Ali jednostavno ja nemam nikakav problem da da tekstovi i odnosno pesme koje pravim sa drugarima da budu onako jedna dobra introspekcija i meni je to skroz okej. Mislim, meni je mnogo gore da pišem neke klišeizirane hardkor priče nego da mislim da je na kraju krajeva, aj sad ću malo sebe da tapšem po ramenu, ali mislim da je mnogo hrabrije pisati ovako nešto nego pisati neki kliše. Da. Čekaj, ovo je sad izašao demo, imate pet pesama, ili Jeste, demo ima pet pesama. to je sve što do sada imate, sve ste snimili ili postoji još Sve nešto? s time što evo imali smo probu pre koji dan, načeli smo dobar deo nove pesme, tako da biće uskoro šesta, verovatno sedma, osma. Onako, brzo se radi. A zašto ovo u stvari zove demo kad u stvari ne zvuči kao demo, ono skroz je dobro se dobro je sve Pa, produkcija i zato ne što znam eto. je, mislim, to, a to što zvuči tako kako zvuči, to možemo se zahvaliti Luki Matkoviću, jer je stvarno uradio fantastičan posao za ovakvo jedno brzinsko snimanje. Sa druge strane, ja sam jako zadovoljan uopšte slikom koju smo dobili i uvek sam nekako želeo da, imao sam nekako viziju da ovaj bend zvuči živo. Da batalimo celu priču o trigerovanom bubnju i bilo kakvoj plastici na snimku. I to ne postoji. To apsolutno ne postoji na ovom snimku. Ali opet kao demo jeste kao nešto što bi trebalo nas za početak da predstavi. Kažemo, ta-na-na-na, ovo je recording i od sada možete očekivati ovako nešto. Ali mislim da treba da nastavimo u smeru ovakve produkcije, jer, ajde, okej, pesma i muzika je takva kakva je, to smo apsolvirali, a sa druge strane mislim da nas i ovakva produkcija onako razlikuje dosta drugih. A spot ko je radio, vidim da ste Spot je... snimali, da, ali Snimali smo, da, kod Luki u studiju, za vreme snimanja, a spot je radio Davorin Jovanović, moj kum, i on onako stvarno se posvetio tome, neverovatno izgoreo u celom tom poslu. I eto, on, na primjer, iza sebe ima onaj video koji je rađen za Gure Closed. Sad nešto letos što je izbačeno. On je to bio radio još par videa, ali ovo je nešto poslednje i nešto što je po meni možda onako najbolji reprezent onoga što on ume da radi. Pretpostavljam, možda je on radio i dizajn omota ili ne, ili... Ne, Ne, ne. aha. To je radio Miloš Vuleta, ćeva koji je gitarista benda Sajc. Svirao je pre toga sa Zekom u Dead Rise, našem bumeru, tako da... Bliži se i prvi koncert. Video sam najavu, Jeste. Ajde da čujemo kada će se Jeste, to desiti. to je ono što je, kako si u najavi emisije naveo kao jedan segment ove emisije, pa možda ćemo to da pokrijemo, taj segment sada. 10. decembra sa Still Bleeding i 3 AM sviramo u Novom Sadu. Still Bleeding imaju promociju izdanja, a eto, mi imamo priliku da se predstavimo publici. I da sviramo sa drugarima. Kada si ti zadnji put bio na Bini? E, zadnji U put nekom sam bio... svom bendu. Pa sa Opozivom, A, opoziv. E, jeste. Aha. jeste sa Opozivom, u Opozivu smo bili Vojin i ja, pa to je bilo baš u Novom Sadu.
Aha. baš u Novom Sadu sa First Flame-om i Reflections of Eternal Rain. Da, sad si me U CK13, da. podsetio si me, Opoziv je u stvari prvi band koji smo pustili u našoj emisiji kad smo prešli na video varijantu. To je bio prvi Stvarno. spot, da. Pa vrhunski. Sad mi To baš palo na mi je pamet, drago. da, jeste, jeste. Dobro, to je to, a? Ićemo da vidimo taj spot. Ide da ga vidimo. Ajde, Miloše, hvala ti mnogo na druženju. Hvala tebi na pozivu i nadam se eto da ćete da se spakujete pa da se gledamo u Novom Sadu E, sledeći. to sve zavisi od Džerija. Džeri, ajde, pusti poruku ovde. Trebali smo i sinoć da dođemo za Beograd na koncert i na kraju zbog auta nismo mogli. Džeri je jedini naš vozač, tako da jedini Džeri, ima za Boga, auto. Džeri, za Boga, reši nešto za subotu. Hvala ti mnogo. Ajde, idemo da vidimo taj novi spot. Kako zove pesma? Soul Cat. Pesma se zove Soul Cadence i to je to. To je to, idemo. Reckoning i novi spot Taze od danas. Ćao. Još jedan veliki pozdrav Milošu, tu se eto večeras družio sa nama i eto, videli smo i predstavili taj novi band iz Beograda koji zove Reckoning, Soul Cadence se zove pesma. I spot koji su danas objavili, vi naravno ako vam se ovo svidelo,
idite tamo na internet, ima na YouTube-u, danas su objavili, dakle, ovaj spot, pa pustite ga ponovo. Imaju ovaj profile na društvenim mrežama, pa zapratite tamo, snađite se, kucajte Recording Hardcore Beograd, pretpostavljam da će vam izaći prvo to, eto. Idemo dalje, dakle, eto, spomenuli smo to, Jerry, dakle, dogovor je pao, u subotu idemo, dakle, u CK13 Novi Sad, dakle, Still Bleeding, promocija novog izdanja, 3AM iz Beograda i Reckoning iz Beograda, CK13 Novi Sad, 10. decembar, to je, dakle, zaključili smo da je to subota. To je to, dogovor je pao. A sina smo propustili Deli Manose, Fiskalni račun i Phone Rings u okretnici, baš mi žao, eto. Bio je neki plan kao da idemo, ali eto, jednostavno, nismo mogli. Što se tiče nekih drugih koncerata, pa 17. decembar je onako dosta interesantan i tu imamo dva koncerta. Pretpostavljam da ćemo ići na koncert ovih koji slave 20 godina postojanja. Pensus. Eto, 20 godina postojanja slave 17. decembra u Domu omladine zajedno sa mladim trešerima Atomic Fault. Ovaj event smo već najavljivali, eto, poslednjih par nekoliko epizoda, pa to ćemo raditi do tog dana. A kao što sam rekao, 17. još jedan koncert UBT i Vršnjačko nasilje, kao i band Neven u okretnici. Dakle, isti dan. Eto, pa sad vi ovaj odlučite šta ćete, gde ćete. Naravno, The Exploited, 7. maj, pretpostavljam da ste to već čuli, ima još vremena do maja 2023. godine, a karte su krenule. Dakle, akcija do 22. decembra, 2000 dinara, pretprodaja će nakon tog datuma biti 2500 i na dan koncerta 3000 dinara. Eto, na vreme skupite novac, kupite kartu i da se vidimo tamo. Eto, to je to. Ajde, ovaj koncert koji se desi u Smederevu najavit ću kasnije. Ajde da sve ne gurnem u ovaj blok. Idemo... Ajmo sada malo do Washingtona. Novi band, dobro, ne baš, ali dobro, eto, 3 godine nov, ovaj mladi band. Denial of Life, već smo ih slušali i gledali smo onaj njihov jedini spot koji su do sada objavili. Imaju jedan album koji je izašao ove godine, zove se No Reason. I slušat ćemo pesmu Antifreeze. A nakon toga Agnostic Front, koji su ponovo odsvirali onaj njihov veliki, veliki hit iz 86. godine, The Eliminator 2020. Tako se zove pesma, dakle, osvirali su The Eliminator ponovo i zvuči super, kako ta pesma u stvari može da zvuči. Dakle, Denial of Life i Agnostic Front, to je ovaj naredni blok. A vi ostanite uz Razbijanje tišine, pišite slobodno ako ovaj imate nešto šta da nam ovde, odnosno da mi poručite, ovaj, slobodno, tu sam, još nekih, verovatno pola sata, ajde, tako nešto. Uživajte, eto, idemo od Denial of Life i Agnostic Front. Lost my stride. Get out.
Good evening. We're coming off the bloodiest year in the history of New York. 1,784 homicides. The criminal justice system is probably at its weakest point it's ever been. Many of those who make good by being bad are nowhere to be seen these days. People are uptight. You know, tight situation here. This is, you know, with the economy and things the way it's going. So people, the tempers are very short. Do you believe in Jesus? Well, you're going to meet him. Da. Stari, dobri Agnostic Front, The Eliminator 2020-a. To je dakle ta nova verzija za koju su uradili, eto, i spot. Šta smo pre njih? Da, pre njih Denial of Life iz Washingtona. E sad, naredni blok je domaći blok. Idemo do Novog Sada. E, a da, eto, kad sam već kod Novog Sada, ne... Ako ste pratili našu stranicu danas ili ako ste kod nas na forumu btsforum.org, možda ste eto videli da smo nekako došli do gradonačelnika Novog Sada. Eto, čovjek nas spomenuo u nekom intervju, eto,
baš interesantno. Ha. Uglavnom, idemo do Novog Sada. Da čujemo dva benda. Idemo prvo na SMB. A band skupljeni na brzinu, eto. Imaju novi spot, dakle, band postoji, sam rekao, od 95. godine. E, imaju ovaj, eto, pustimo njihov novi spot koji se zove Ne veruj čoveku u ogledalu. A nakon njih, takođe iz Novog Sada, imamo dobar rock band koji se zove Tona. Rip Town se zove pesma, to je njihov drugi album koji izašao pa pre dve nedelje, tako nešto, da. Taj drugi album se zove Tona i izašao je 14 godina nakon prvog albuma. Tako da, baš onako ogromna pauza za ovaj band, hajde da ih vidimo, eto. Dakle, skupljeni na brzinu i Tona. Eto, imamo dva nova spota iz Novog Sada. Vi dalje gledate, naravno, Razbijene tišine, šta sam rekao, čekaj, gde mi je ovo, aha, šta sam rekao, 1223. epizod. Ostanite tu, eto, imamo još jedan, dva bloka, tako nešto. We'll be right back.
Dobro, to je bio taj domaći blok iz Novog Sada. SMB, odnosno skupljeni na brzinu i Tona. A videli ste komentar, eto, Živan Pujić je poslao u inbox najave. Eto, ajde sad to ja da pročitam. Mada si Živane mogao slobodno da pestuješ ovde kao komentar, pa da svima izađe ovde na ekranu. Ali pročitat ću ja, evo. Kaže, zatvoreni spisak bendova za Pančevu u pohode. Panup festival broj 11. Svaka čast, Živane. Dakle, 11. festival. Zakazan je za 23. decembar. I ajde vidimo ko sve svira. Dakle, Posno prase. Punk rock Obrenovac. Pa onda Vox Populi, Hardcore Punk Beograd. Grešnici, Punk Beograd. Bagra iz Predgrađa. Punk iz Pančeva. Slavina ljubavi. New Wave Punk iz Beograda. E, to nisam slušao do sada. Vidiš, taj band. Nisam čuo za band Slavina ljubavi. Vidiš, to ću morati da čujem im šta je to. Lokal Bajka 013. Dakle, još jednom Pančevu u pohode, 11. festival koji organizuje Živan Pujić. Veliki pozdrav za Živana. Eto, čuli smo kakav je line-up. Mi ćemo naravno ovo najavljivati u našim narednim epizodama. Što da ne. Ima još nešto šta je poslao, dobro, opet Pančevo, Jazbina Kojat, tako se zove lokal, tu šta se dešava, dakle 24. to je dakle dan posle festivala, 24. decembar, ukratko Štef i po kratkom postupku, eto dakle pankerica, Pančevo, pankerski vikend, dakle, petak, subota, dobro zezanje i onda spojite još i nedelju da dođete u Smederevo. Rekao sam da ćemo, eto i to nisam eto najavio, evo sada prilike. Dakle, Majak, Citizen X i Bronze, 25. decembra u Etno klubu. Nekako se, eto, pogodilo da opet pravimo taj prednovogodišnji koncert. Pa jedva čekam da dođe do toga, eto. Da lepo ukrasimo Etno klub i da ova tri benda razvale. Majak, Citizen X, Bronze, 25. decembar, Etno klub, ulaz, naravno, ono, donacija. Eto, to je to. Da, ajde, sada kada smo već... Kad sam spomenuo donacije, naravno, podrška može i na ovaj način, dakle, preko PayPala. Hvala svima koji nam pomažete, eto, i na taj način. I dinarski račun za isto to je ovaj. 100 puta smo rekli da taj novac usmeravamo u ove naše organizacije, eto, u koncerte. Ostaje na sceni. I ne trošimo ga u Maksiju i Rodi. A mi smo došli do kraja emisije. Jel jasno? Mislim da je to sve što sam pripremio za danas. Pa da. I to je ostao jedan blok od prošle epizode. Sad ćemo da ga čujemo. Gledat ćemo dva spota na samom kraju ove epizode. Idemo do Švedske i No Fun At All ima i novo izdanje, mislim, album se pojavio 14. oktobra i eto, ja volim ovaj band i ono, volim i njegov glas i sve te melodije i danas ćemo gledati spot See the Splendor, to je njihov 7. album koji zove 7th Wave, 12 pesama, 35 minuta, dobre melodije, stvarno. Overite ovaj album, nije loš stvarno. Meni se ono sviđa, kažem, volim ovaj band i onda mi onako, drago mi je kad tako izbace nešto novo, pa kao. A nakon njih idemo do Severne Karoline i slušamo band, odnosno gledamo Funeral Chic. Band postoji 7-8 godina. Imaju tri albuma.
Ovo je izašao u julu ove godine i zove se Roman Candle, a Spit and Crawl se zove pesma. I to je to. Eto, mnogo mi je drago što sam sve one sate proveo oko podešavanja i zezanja i da je sve ispalo okej. Okay. Mislim, ovo što sa Facebooka stižu dva komentara, to je dobro, ispraviću. Ali baš par dana sam proveo da sve doteram u red i konačno idemo live na našoj BTS stranici. E sad, da li ćemo dobiti neke opomene zbog autorskih prava, ono standardni oni problemi koje imamo u emisiji, vidjet ćemo. Ali za sada nisam dobio ništa. Eto, nikakav mail, ništa, sve ide kako treba. Čućemo se naredne nedelje. Dakle, eto, dogovor je da idemo naredne subote u Novi Sad, dakle Still Bleeding, 3 AM i Reckoning, njihova prva svirka, pa ono, red bi bilo da to ispratimo, kako prvu svirku da propustimo. CK13, Novi Sad, 10. decembar. Promocija izdanja benda Still Bleeding, na kojim smo otvorili ovu epizodu. To je to, ljudi. Mnogo hvala što ste bili i ove nedelje sa mnom. Nadam se da ćemo, eto, narednog vikenda, odnosno naredne nedelje, biti kompletni. Eto, da će iz oka biti tu, pa će biti malo više panka za ove koji vole to. Da, više. Idemo. No fun at all, funeral cheek. Pa se čujemo i vidimo na nekom od ovih koncerta. Ili u narednoj epizodi emisije Razbijanje tišine. Ćao. It will begin.
Jesus Christ has fucked up the world for too long. Know what the devil looks like? I sold my soul to him last night.